Osnovna škola u Buljanu deo je velikog projekta kompletne rekonstrukcije iz donacije švajcarske vlade i uveliko traju radovi na svim školskim objektima. Evo danas smo u Buljanu, znači ovde su radovi, izvode se radovi na energetskoj efikasnosti objekta osnovne škole Branko Radičević u Popovcu, škole, znači osmorazredne u Buljanu. Reč je o projektu koje je švajcarska vlada sa Ministarstvom rudarstva i energetike realizuje u opštinama u Srbiji. U pilot projektu, znači opština Paraćin je prva u kojoj se izvode ovi radovi. Što se tiče ovde, osim škole u Branko Radičeviću, odelenje u Buljanu, takođe se kompletno je rekonstruisana škola u Sikirici, osnovna škola Branko Krsmanović, i tamo su radovi u završnoj fazi. Kompletna zamena stolarije, postavljanje potpune izolacije na zgradi, unutrašnji radovi, novi mokri čvor, zamena oluka, radovi na fiskulturnoj sali samo su neke od poslova koji su završeni ili predstoje na ovoj školi, a isti takvi radovi do 17. aprila biće završeni na školi u Sikirici. Što se tiče samog, znači, predaje objekta od strane izvođača, planiranje je to da bude 1. maj, tako da se nadam, znači, da će do 1. maja u Sikirici kompletno biti završeni radovi, znači, odnosno objekat predat na upotrebu. S druge strane, ovde u Buljanu postoje mali tehnički problemi oko rešavanja nekih pitanja koje su se umeđu vremena stvorile, ali bez obzira na to radovi teku. Na objektu broj 1 ovde u Buljanu urađena je kompletna izolacija, znači, na zidovima, menjaju se oluci. Što se tiče samih unutrašnjih radova, sanitarni čvor se trenutno rekonstruiše. Očekujemo, znači, da izmenu projekta za mašinske instalacije i same kotlarnice, znači, koje će biti na prirodni gas, i sa time, znači, završavamo tu celinu i nastavljamo sa radovima na ovom objektu. Ovde je rok takođe za 17. april određen, međutim nismo sigurni da ćemo do 17. aprila uspeti, znači, da pridobijemo sve dozvole, sve saglasnosti, sve projekte i da završimo u predviđenom roku. Kaže član opštinskog veća zadužen za obrazovanje u opštini Paraćin Dejan Nešić.